Ti si svetska žena, čoveče. Ti si poreklom iz Belorusije, to mi je isto zanimljiva stvar. Rodila sam se u Belorusiji, pa sam neko vreme rasla tamo, pa sam onda u Moskvi i tako. Ti si svetska žena, čoveče. A da li si razmišljala možda da se oprobaš u muzičkim vodama van granica Srbije, možda u Belorusiji, Rusiji? Pa možda sam razmišljala o tome kad sam bila manja i mlađa. I maštala, čuj mene da, manja da. kad sam bila. Od Pa mene manje dobro. ne može da bude. Kad sam bila mlađa razmišljala sam o tome, imala sam tako Pa neke gde ćeš snove. mlađe? Manja, definitivno manja. Ali i više sam nekako bila prilagođena to ruskoj muzici zapravo, jer ja srpski nisam skoro pričala nikako. Želela sam baš da budem, eto, u Belorusiji kad sam bila klinka, bukvalno želela sam da budem pevač baš tamo na njihovom tom terenu, ali nikad se ne zna. Ako ne zablistam ovdje, možda ću zablistati tamo. Da, pa ipak je to čoveče, šta bela